Srbija je uspela, zahvaljujući podršci i zalaganju predsednika Aleksandra Vučića, da svoj IT sektor razvije i unapredi. Do 2012. godine naša država nije imala ni jedan naučno-tehnološki park. Danas ih imamo 4. U njima posluje čak 311 kompanija. Danas najveći broj novih radnih mesta je baš iz ovog sektora. Odgovornom politikom uspeli smo da smanjimo stopu nezaposlenosti sa 25,9% koliko je bila 2012. godine na 9,2% koliko je danas. Za nova radna mesta, za nove investicije. Na predstojećim izborima jedinstveno i složno za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ovo je Fide majstor u saku. Ajmo da 17. decembra matiramo sve partije i da pobedi Ivica Dačić za premijera Srbije. Mi nećemo da budemo na rezervnoj klupi. Hoćemo da igramo Srbija da bude u prvoj postavi i da daje golove. Srbija je preko 20 godina zarobljena u lavirintima evropskih integracija. Posledice su gubitak suvereniteta i razgradnja domaće privrede. Vreme je da izađemo iz briselske izolacije. Evropska unija ima alternativu i to je BRICS. BRICS danas okuplja vodeće svetske ekonomije, kontroliše preko 50% svetskih resursa. Članice BRICS-a ne priznaju nezavisnost takozvanog Kosova. Građani Srbije prema svim anketama imaju veće poverenje u BRICS nego u Evropsku uniju. Nacionalno okupljanje će zatražiti da Srbija postane članica BRICS-a. Tamo su vrata za našu zemlju otvorena. I mi ćemo usmeriti novac umesto na strane investicije koje često tu dođu samo da bi napravile profit i neku maržu oslobodile. Umesto tog novca ćemo mnogo veći deo novca opredeliti za srpsku poljoprivredu i srpsku proizvodnju. Mi ćemo učiniti sve da srpskog seljaka i poljoprivrednika prosto naoružamo u smislu većih subvencija, u smislu bolje konkurentnosti na tržištu, u smislu edukacije i ono što je jako važno da ukinemo akcize na gorivo za naše poljoprivrednike i niz drugih mera koje se tiču predvidljivosti i stabilnosti otkupnih cena. Članstvom u BRICS-u Srbija bi dobila preferencijalan pristup velikim svetskim tržištima. To je naša velika šansa koju ne smemo da propustimo. Zato Srbija mora da ulaže u domaću nacionalnu privredu. Umesto što se stotine miliona evra subvencija daju strancima, stranim kompanijama, subvencije treba da damo našim ljudima, da pomognemo njihovo poslovanje, da budu konkurentni, da ostvarimo kontinuirani ekonomski razvoj i obezbedimo budućnost naše Srbije.